Došao Bosanac na pijacu. Ne, ne snima vol. Držim telefon ozbiljno. Ne, držim na ovom telefonu. Ne, nema da više pričat. Ma ne moram te umati, evo to. Ajde, snima. Kupio je Bosanac slagarnica, a ima samo... Dede, slušaj ovo, dede. Ima 10.000. Ja. A Dalmatinac čini 30. Ne mere nikako. Mora likav ne mere kaj nikako. Kaže, bo sada se sjeti, sad mudri je on očno ovo. Kaj ti, moram po 10.000 da se okladimo. Da ja njemu nešto šapne. Da će se on smijat ko budala. Pa na lice jedne u gostu nisu nikad smiju, ajde, po 10.000. I nešto šapne njemu, sanac, omagra ti zadnje vako učinu. Pa da vezi jedan u gostu, šta je ovo. Ode, sad već ima 20.000. Ja. I sad, a ne mer ga opet kup, ne da Dalmatine. Kaže, emo još po 10.000 da ga odvedem tu za šupu, da mu nešto reknem. Ako se ne bude derao, ubine. Rika će. Kajde, jeb ga, sad ide Dalmatine, gotovo je. Odvede ga za šupu i pokaže mu bujnu. Ide magrac, ja u ga stoji, derja se kobudala. Sad je 30. Ili ona gotovo je, sad je njegov. Gdje još 10 i gotovo. Gotovo je 30. Ja. Sada Martinac kaže Bosancu, šta si mu govorio ako Boga znaš? Neće. Kaže, evo ti ga džaba, a već od njega ima. Evo ti ga džaba, šta si mu govorio? Kaj je prvi put kad sam ga šapnuo mu, rekao sam mu da ima veći kurac od njega. A magarac se smio, gdje će ima. A kad si ga odveo tam, kaj je pokazao mu, kad je vidio magarac, počeo je javko. I dobio magarca džaba.